I vreme za naše prve goste večeras. Ja se izvinjam, navikao sam da mi izviš da nisam navikao na ovo. Vreme za naše prve goste večeras. Sa nama su Miljana Gavrilović i Marko Živić. Malo sam se zbunio, ovako mi stavio mikrofon. Malo da ga obrije. Pa je sad malo... Krenu se ka nama. Bane, on to stavlja, znaš, malo je... Slušaj, samo je jedan Šuki. Samo jedan Šuki, da. Ti si imao sreće, vidi što je meni zapalo. Kad si ti otišao, u krizi smo ovdje. Jao, majke i moja. Dobro, Bane ima lepšu kosu. Bane ima lepše noge nego Šuki, ali... Ajde, ajde, sad dobro, to sad... E, nisi mi do Šukiveno. Vidio sam kako je. Ali iz drugog plana. Dobreće, dobrodošli. Hvala. Glavni povod vašeg gostovanja, serija Folk, koja se sa velikim uspehom emituje na Prvoj srpskoj televiziji. Na moje veliko zadovoljstvo, zadovoljstvo ove kuće. Ne znam da li su vam to rekli, ja vam prenosim u ime Prve srpske televizije. Hvala. Mi svaku epizodu pustimo po 7 puta, ne znam da ste primetili. Da, da, ja do 6. reprize izdržim i onda nikako da vidim ovu epizodu. Ovu 7. ne možeš da gledaš. Nema sve veći i veći, bez obzira da li je repriza ili priza. Jeste, rejting je odličan, da. Ja ne znam zašto ljudi reprizu gledaju toliko puno. Mislim, drago mi je, to je dobro. Zbog prethodnog rejtinga. Misliš? Ali, jel ti pratiš rejting ti? Pratiš to? Da, da, da. Nemoj da lažiš. Makom kako ne pratim, da. Dobro, nemoj. Miljana, dobrodošla. Hvala. Ovdje je bila i Kaća, tako da se Kaća zove? Jeste. Kaća, je li ima neka treća koja će glumiti staru pevačicu za... Koliko ja znam... Da znam, pošto ovdje dolazi, svakako igra glavnu ulogu. Kako si se našla ti? Ovo ti je prva velika uloga, prva uloga uopšte? Jeste, prva velika, to je glavna TV uloga i prva TV uloga generalno. I kako ti se to čini? Je to okej? Čini mi se. Čini ti se, dobro. Igraš pevačicu i si se lepo snašla u toj ulozi. Da. Ili poznaš neko pevačicu? Si pitala za savjet? Po tom pitanju nikada nisam gledala na TV-u taj žanr. Folk muziku, nikad nisam, mislim, obraćala pažnju na to. Morala sam da pregledam ceo YouTube, da počnem da pratim te pevačice koje su isključivo medijski eksponirane i da malo više istražujem. Da ih pratiš, ideš njima na nastupe ili sam ponovim? Ne, nemam tu privilegiju, ali... A ti, ja idem. Da, ali Marko to vrlo često radi. A kaži mi, jesi izabrala jednu koja ti je uzor? Ne, nisam. Nego si pomalo od svakih? Ne, Zvezdani život je skup različitih poznatih i nepoznatih događaja sa javne scene koje su se odigravali u životima poznatih estradnih ličnosti. Tako da ne može da se konkretizuje kao jedna, kao ceca, kao seka, kao... Zato što svi kažu da ličiš na cecu, to je ono... Ne znam koji komentar da dam na to. Pa neki, nemam pojma. Prijatelj ti mi prija, nemam pojma, da? Hvala mi se što ti. Ima me strogo gleda, nisam to ja to ljudi kažem, nisam ja. Ja poznajem cecu, realno imaš samo frizuru kao ceca. Da. Inače ne ličiš, ali... Pa dobro i nogima. Mislim, ne nego kad smo pričali oko nogu. Ban ima noge kao ceca. Ban ima noge kao ceca. Ban ima, dobro, ako smo kod nogu. Miljana nema. Marko, ti igraš jednog menadžera, tako? Ja igam, da. U ovom trenutku ti jako dobro ide, vodiš računa o njoj. Ne, 24 sata smo zajedno, menadžer kao svaki mora da je prati. Je li pratiš i van snimanje? Da, apsolutno, u backstage-u ponajviše. Ne, super je, drago mi je da je... To želi, ali ne uspevam. Ne, pa nikako. Izvini, Marko kad nešto želi, on to i ostvari. To je. Ali moram da se... Stvarno su mi, proradili su mi emocije kad sam došao ovdje, pošto mi tada ono kad smo radili, kad sam ja... Što ti sam na moje mjesto? A nisi ti ovdje bio? Ne, ja sam tamo bio, bila je kontra. I vidi, sad ću ja da otkrijem nešto i tebi i publici. Šta? I Kesić, i Lane, i ti, vi ste snimali u onom delu studija, znaš. I zato smo... I ja sam prebacio ovdje... I zato smo mi kao... Tararana! Ali moram nešto da uradim sad, pošto znam da ovo je vrlo važno, jeste važna emisija. Prvo da kažem da je stvarno super što je to na Prvoj televiziji. Folk je važna serija. Mislim da pokazuje veliku ambiciju roditelja da dete uspe i taj surovi svet show biznisa koji naravno tu decu vodi na različite puteve i te porodice
porodice i razbija i spaja neke druge stvari. Tako da je to serija važna. Važno je to na prvoj televiziji. I ja sad, kad smo snizali iz kafića, moram nešto da uradim, bio sam šokiran. Ovo je moj sako. Molim vas, jedan veliki aplauz. Ovo je moj sako. U redu. Nije smrdu se. Ivan i ja smo sad sedeli pred emisiju, nešto se tu pričali, pili kafu. I ja zavučem ruku u džep. Žem kašiku. Da, jeste. Eko, ljudi, ovo je neka vračka. Dakle, slušaj me sad ti. Pošto si mi dala kašiku kao đavo, ja dajem većem đavolu. Izvoli tebi jedan poklon. Hvala, hvala druže, hvala ti. Stavit ćemo je ovdje ovako. Ne, bajte mi moj. Slušaj, to baci u moj. Sve, to mi želiš da baci kašiku. Nije, majke mi se slučaje nažal, pa ne znam šta da radim s njom. Ništa, vali meni, ja ću stavim moj džep, pa ću jednog dana, ja ću dam sljedećim koji mi radim. Dati demonji. Znači, demonji, ovo je kao sveta kašika koju na prvoj televiziji prenosim s kolena na koleno, znaš. Za mene je kod folka ono što je meni lično bitno. Ne bavim se tematikom serije, nego se bavim veličinom projekta i glumačkom postavkom. Zaista, jako dobro glumački sastavi u toj seriji i čini mi se veliki jedan projekat, dobra kvalitetna serija. Tema kao tema, ona možda nekoga zanima ili ne, ali je serija kvalitetno urađena, produkcija je zaista odlična. Odlična. Kako vi kao glumci to gledate, jer nije baš toliko često pojavljeno? Znaš šta, Dream Team se tu neku ruku skupio, to je 60 glumaca koji su se prošli do sad. Velika imena, Boris Aković, Nataša Ninković, Nikola Rakočević, Miljana, pa tu sam i ja, jel, pa ne znam, tu. To je ta neka glavna okosnica. Iako je važno, ja umjetnosti pokušavam u životu, znaš, kad već imam dosta godina, a imam, pokušavam da svaki neki moj angažman u bilo kom smislu ima neki i viši značaj. Ovo ima za mene stvarno jedan važan emotivni značaj, baš apropo teme, kome god se svidjelo to ili ne. Važno je da u ovoj našoj zemlji sa svim problemima, sa svim nemaštinama, stalno pričamo o važnim problemima. Između ostalog, ti si taj tip koji priča o važnim problemima i zato sam ja ovdje. Ti nisi dobro shvatila koncepciju, možeš da kažeš šta god ti pade na pamet. Ne, pošto ja sam završio. Ja bih, kada kažem pojam revalorizacija, definitivno tako karakterisala folk. To je nešto na način na koji ja vidim. Ako je to vraćanje nekadašnjih vrednosti, odnosno nešto što je palo, definitivno mislim da je to folk i da folk pruža takvu poruku i da treba ljudi koji su mladi, naročito, da malo pogledaju kompletnu seriju od početka do kraja da bi shvatili neke stvari. Sa svim reprizama. Sa svim reprizama, tako je. Biće lako da se shvati i svaka epizoda ide nekoliko puta. Jer na vrlo inteligentan način prikazuje političku, društvenu, kulturološku scenu u Srbiji i to čini mi se bez cenzure. Kao i ova emisija. Pa nije ova emisija baš bez cenzure. Pa je. Pa ne, nećete biti. Vidi, kad se uđe, ti stvarno nisi tu. Ti uopšte nisi tu. Ti u stvari ne gledaš ovu emisiju. Ona ima, evo, publika može ti kaže koliko puta sam ja... Ne, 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 ono što je iza kulisa. Ne, pusti, evo, publika neka kaže koliko puta sam ovdje nešto rekao, a vi to niste vidjeli u emitovanju, tako? Lidi, moja publika tada kad se ja imam, oni su već u penziji odavno. Ima neko ovdje gdje dolazi na Marku. Ovi su tvoji mladi, majke mi, znači ovo... Ima, da, ima, ovo je mlađi kada. Mlađi kada, kada dolazi, da, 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 da. Mi smo, na šta je fora? Mi smo htjeli ovu tvoju publiku, znaš, ali oni sada tapšu ovako, znaš, da to nam... Ne, oni kad je porodica ne izlazi. Ne, ali mogu da dođu uopće na... Oni bez prek, pa nema, oni mogu da ih dovezu. Ne, sjećam se i kad smo mi njih vozili, znaš, išli po njih po kućama. Bilo je, dobra, tako, ti imao si manju publiku nego ja, realno. A? Bilo je manje ljudi. A manje sa kešima, realno. Manje keša, da. Manje keša, nije. Super je bila moja, publika je mnogo važna i hvala vam, radite važnu stvar, zato što... Znam da Ivan baš nije toliko zanimljiv, nije niko. Nije, ne, šalim se, nije niko, ali je jako važna ta energija koju vam dobija. Baš smo sad pričali u kafiću pre toga da vi ste također važan faktor i tako da, eto, hvala vam u njegovo ime i u moje. Hvala vam i u moje ime, zaista. To je to. Sad mi smo ovaj... Trebala je večeras da bude sa vama ovdje i Nataša Ninković, ali nije mogla da dođe, nije se dopala epizoda sa Stevanom Provenčanim Mesićem. Ne, ni ona ne izlazi kada je porodica. Ona ne izlazi kada je porodica. Ona se razbolila se pa nije došla. Ali mi smo napravili neke inserte iz folka, ako vas zanima, pogledamo samo. Ali čekaj, bez tebe, ona je to. Samo ako je repriza. Pa ne, repriza, pa kako je kada njega čovjek. Pa šta drugo da pustimo? I neće se ljutiti što nije tu. Ne, vidimo kako to izgleda. Ha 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 ha!
si sve, sve sam ti dala, tebi reći ne, nikad nisam znala, čitamo si svet, za drugi neću da znam. Zaveo si me, lepo si to znao, ljubila sam te, srce si mi krao, jasno mi je sve, sad kad ostavljaš me. Imate jedno veliko da. I od mene imate da. Sa tri da ste nas počistili. Ja nešto mi ovdje nije baš... A ja nisam onaj. Nisam ja htio, hoću s tobom da pričam o tvojoj ulozi bez inserta. Ljudi su sigurno vidjeli, ja moram da kažem ovdje, zaista serija Folk ima 16% AMR, što je užasno veliki rating. Milione ljudi je gledaju. Super. Jako je uspešno, tako da svi sigurno znaju šta ste napravili. Tebe sam pitao o tvom liku koliko ti je bilo teško, ali ti igraš Marko Estradnog menadžera. Koliko uopšte poznaš estradne menadžere, s obzirom da ja koji znam sve estradne menadžere u Srbiji, mogu ti kažem da si original estradne menadžere. Pa vidi, pa možda bi trebao promijeniti profesiju, znaš. Treba li malo da radiš? Ne, ne poznajem, mislim na žalost ili na sreću ne poznajem, ali ja sam, na sreću, sreću. Ja sam, ne znam, ja stvarno mislim da glumca svaka uloga mora ozbiljno da košta, znaš, gluma je težak posao i kao i svaki. Ja sam razmišljao da je upravo taj momak, taj čovjek koji je pokušao nešto u nekom Beogradu, bio to Beograd, New York ili neki grad u kome on živi, pokušao da napravi nešto, da zaradi neke pare, da nešto napravi, da ima neku viziju. I nosi neku svoju tugu i neku svoju nesreću i neku svoje background neki, neku svoje biće. I drago mi je da sam ubao tog momka, čoveka, momka, ok, imam kao 40 godina, ali čoveka koji se stvarno zdušno i ozbiljno bori da napravi nešto u svom životu. Nekako, ja bih volio da to bude recept svih ljudi koji nešto pokušavaju da napravi u životu. Da probaju tako se ponašati. Da probaju da se zdušno bori za svoj život, jer niko ti ga neće dati. Dobro, ti o tome bi mogao mnogo da... Da. Miljana, poslije ćemo da nastavimo da rešetamo Marka, imam Saša da ga pitam. Kaži mi, ti umeš da pevaš stvarno ili... Da. Jel može nešto čujemo ili ne? Može, šta god. Pa nisi mislio sa bendom, nego ovako iz fotelje nešto što ti voliš, nema pojma. Pevanje iz fotelje. Pevanje iz fotelje, evo nešto popuno drugačijeg žanra. Pa da, nešto popuno drugačijeg žanra. O, srce pita da te volim, a glava kaže da me ne sluša. O, baš sam se zaljubila. I ovog puta baš sam se zaljubila. Ivane, ja te volim, poštujem, ali pošto sam menadžer Miljane, moraš da daš pare. Daćemo pare, dobro. Kad smo mi ovdje ostali dužni? Kad smo mi ovdje ostali dužni? E, imam ja neki dug ovdje. Koji dug? Mislim, neko mi je nešto duže. Dobro, to što je dimaš dug, to je, kako bih ti rekao. Vidi, ja ne znam nekom tekstu, on javi ako hoće, mislim, realno. Kad ti duguje, Bane, duguješ nešto čovjeku? Šta ti pravo? U tako je najlakše upri prstom. Ti duguješ. Demonja duguje meni. Šta ti duguješ? Pa ne javlja se čovjek na telefon već 5 godina. A pitam te šta duguješ? Dugujem 500 dinara. 500 dinara? 500 dinara. Da vrati čovjek. Evo kašičice tu. Ako imaš 500, da mi vratiš ti dan 1000. Čekaj da vidim. Kašičica iza. Pa daj 1000 čoveku, duguješ mu 5 godina. Čekaj, kamata. Ne znam. Daj s kamatom. Što bi rekli, čist račun, duga ljubav. E, hvala. Dođi vama, dođi vama. Evo ti kašik iz gole. Baci kašik. Baci kašik. Ali stvarno sam našao ovdje sad kad se vratim. Evo. Ja da se šokiram da ti duguješ 500 dinara. 500 dinara. 5 godina za 500 dinara se brukao. A ovdje sviraš za 500 evra jednu epizod. Da popričamo malo o Marku Živiću, koji je u trenutku kada se pojavio zaista bio velika vest u svim novinama i na televizijama i pomerio granice do tadašnjih talk show emisija koje smo gledali. Ovo je sigurno kuća koja je uvek pokušavala sa takvim formatom da digne malo lestvicu gore i u tom trenutku je to sigurno bilo dizanje lestvice. Imao si briljantne goste, radio si svaki dan što je nemoguće u Srbiji i ja sam to tvrdio i tada i danas tvrdim i neću da radim više od jedna nedeljno.
Kako si ti to sve doživeo i danas kako gledaš? Slažem se, mi smo se inače dogovali još davno da ja budem ovde i mi imamo ideju jednu dobru i na zadovoljstvo publike koju ćemo, nadamo se, realizovati. Ostvariti, da. Pa nije sve isto kao što je bilo. Prvo, ovo jeste isti studio, ali je tu bilo mnogo drugih operativnih problema. Prvo, jako je važno, tadašnji direktor tadašnje televizije nije imao mnogo razumevanja i sluha za neke stvari. Bio je dosta tvrdog kova, star čovek. Bio star čovek, zato nima sluha. Star čovek, bivši marinac američke vojske na televiziji. Sad ti imaš sjajnog direktora koji podržava, ima i vizionarije i ova televizija se između ostalog vodi njegovom energijom. To je recimo jedna prva i dobra stvar za tebe i za ovu vrstu emisije. Drugo, ja sam prezadovoljan, ta emisija jeste imala jednu dušu, ta emisija je unela nešto što je meni bilo novo, što je nama bilo novo. Imala je prejak tempo i ritam, slažem se. Imala je to da mi su mi neki ostali dužni, kao što je recimo Demonja. Demonja, da, dobro. Da, ta emisija je, ja sam jako zadovoljan, unela je neku energiju u tadašnju Srbiju, eto, pred 5 godina. I jako bi bilo dobro da, kao i tvoj, da ovakva vrsta emisije potraje sa tobom na čelu, zato što je to potrebno svakoj ozbiljnoj državi, što mi nikad nećemo biti, ali... A dobro, da, nije mnogo ozbiljna emisija, da se ne lepo. Emisija je ozbiljna koliko država ozbiljna. Eto, tako da je super što si ti okupio dobru ekipu saradnika, super je što imaš sad jednu važnu televiziju sa dobrim menadžmentom i koje može da zajedno sa tvojom... Jel se slažeš da pogledamo neki insert iz tog vremena? Može. Moj prvi gost je dama koja je žarila i palila jugoslovenskim novinarstvom. Ja večeras imam veliku tremu, jer ja nisam Mića Orlović, ni Saša Zalepugin. Dame i gospodo, gospođa Dunja Figerbom! Demon je niko stavio džak na glavu. Ne, mislim, izvinjam, Dunja, ko je vazdo torbu? Tvoja fotelja. Ko je vazdo torbu? Nemam pojma, nisam videla. A sendviče, Dunja, u torbi? A to je služila moja torba. Ja se pitam, zašto je Marko ovakav kanadjer? Kratak insert, mislim, ima gomila materijala. Ono što meni, Dunju sam zapamtio, jer je meni dan danas jako drago da te neke legende ovog posla vidim na TV-u. I ovo je tada bilo veliko iznenađenje da ona bude u emisiji. Imao si spektakularni ulazak Vlade Georgijeva u studio na motoru. Da, sad bi ovde teško prošao pored ovog... Teško, sad kad... Da, recimo tadašnji, to je bila velika borba sa tadašnjim direktorom tim kako će motor u studio. Pa, mislim, ljudi uteruju avione, mislim, ja nemoće motor. I Vlado je ludak nam u svojoj... Pa Vlado uvek utera. Pa da, on sa njim nema, tu nema... Tu nema greške, tu nema greške. Šta ti je? Kako vi muškoj populaciji dižete rating, to je strašno. Ovaj uteruje, ovaj dobije šta želi. I vi muškoj populaciji dižete isto. Naročito zvezdano. Libido. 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 Tako su ti vi muškarci, znaš. Ali ne znam, šta ti misliš o muškarcima tu? Dobra tema. Da, to je dobra tema. Generalno. Imaš dečka? Prirodna pitanja ne. Dobro. Dakle, šta mislim o muškarcima? Imaš javno dečka. Šta mislim generalno o muškarcima? Mislim da ne treba generalizovati bilo koji pol. To je moje mišljenje. Da uopšte ne može sad da se izvoji, sad muškarci su ovakvi ili onakvi. Znači, nisi u fazonu da su svi muškarci svinje i to? Ne, moguće da su svi muškarci isti. Prava žena je ovo. Ne, ima, to je to. One, to je to. To je to. Šta radiš posle emisije? To je sad. Dečko mi ima boks meč kao u 9 u Hali Sportao, pa idem tamo. Koliko god da se raspravljaš s njim, to je strano. Ne odustaje? Zašto? Ja na snimanjima sam malo isto, ja sam na snimanjima malo tako, znaš, slobodniji, kao ajmo, nije šalim se, nego ako je teo život nije takav, onda, i onda kad god se ono, pošto su malo uslovi, naravno, nisu to baš trelili prikolice, kao kad se radi strane produkcije, malo je to naravno kod nas drugačije, uvek kad se Miljana preslači, svi su muškarci napolju i obrnuti, i onda je ovaj, kada ja sam menadžer, otvaraj vrata, da, tako je, naravno, ako je hladno, on može te ugreje, taj zagrlje. Samo mi fali šešir i brkovi. Pa može i bez šešir. Ja mislim da je akcija na ta zagrlje. Kaži mi, kad si radio emisiju, šta si najviše voleo, šta si najviše mrzio? Kraj emisije.
To si najviše. To si najviše. Šta si najviše mrzio? Početak. Početak. Ne, ne, pa ja sam, pošto sam, imam dosta predstava pozorišnjih, imao sam i tad, imam i sad. Sećam se jednog dana, to je, taj dan je bio pakao, tu sam se zezao. Marija Šrifović je tad pobedila na Eurosongu i bila je da je emisija da je morala hitno se uradi. A super, ali ja taj dan sam s pozorištem gostovao u Nišu. I sad šta se dešava? Mi ovde nešto rano ujutru snimamo, da bi se to emitovalo te večeri. Mene auto Foxa, tadašnje televizije, vozi u Niš. Ja tamo igram predstavu, a čeka me auto Pinka da me vraća nazad jer snimam Čitaju za Eskobara. Rekao, ljudi, još samo RTS i Argentinu na pola puta oplatio. I to je to. I to je to. Dalje. Tako da je bio... Pošto ja nikad nisam želeo... Ja onako stalno kažem da je pozorište moja venčana supruga, a da je... Igraš samo da upoznamo publiku, igraš gomilu hit predstava. Igram dosta, da, uglavnom u Beogradskom dramskom, igram u pozorištu na Terazijama Maratonci, igram Dženku, eto, recimo, to je... Otkud ja Dženka, ne znam, ali... Ovaj, ali... Motaš go, onako? Pa naravno. Dobro. Tako ćeš i ti kume, samo sutra. Samo sutra. Eto. Ali ne, ali hoću da kažem upravo to da... Pozorište mi je moja onako ljubavnica, ne, pozorište mi je žena, ljubavnice su mi tako filmovi, tako neke strastne želje koje prođu, ali ljubav večito ostaje. Ja volim pozorište i to je onako, i zato je to bilo tako napeto, to je početak priče. Jesi sve vreme volao više pozorište nego emisije? Uvek, da. Znaš zašto? Prvo, to je stvar koja opstaje 2000 godina. Ljudi uvek užele se da osete ovo emociju. Ja mislim da je njima mnogo bolje ovde nego publici koja nas gleda. Koja nas gleda tamo negde, znaš. Tako da, ja nekako mislim, ja uvek volim taj bliski kontakt. Ja i pokušavam da pijem kafu ne preko Facebooka, nego lično. Ja sam čovjek koji je čovjek dodira. Ja sam, da... Ja sam čovjek koji voli kontakt, ona je žena koja voli full kontakt. Da, i onda... Nikako se završi, znaš. Nije, Miljanica je sjajna koleginica. Da, kod Miljane moram reći da je... Vrlo opsežna i obzirna, tako treba biti sama. Što je uradila, što je ona prvo mene dosta trpela, mene i Johnny Rakočevića na snimanju, a drugo što je ona jedan veliki šmeker koji razume šalu, treće što je vrlo darovita, a četvrto što je imala sluha da čuje savete nas dosta starijih za neke stvari, tako da ja verujem da ćete se svi dalje oduševljavati. To što ima crni pos iz karatea, to nije uopšte bitno. To što je dečko kickbokser, a to nema veze. Pa desi se, to je mogo dečko bude slika. Slušaj, ti kažem, za ovaj dodir nek poginem. Nek poginem, dobro. Ja te podržavam potpuno. Ja sam tako da volim kickboks. Ozbiljno. Ali da. Okej. Vidi, kako ti kažem, pošto imam ugovor do kraja 2013. godine, te neću dirati. Moram to da odradim. Jel ste stvarno pomogli? Jesu. Iskreno... To što on kaže, ja sam stvarno bila spremna na saradnju, zato što sam i samokritična i kritična i kao takva se postavljam u bilo kom društvu. Nevezano za to da li su to kolegije ili da li je to moje ljudi koji su mi i bliži ili porodica. Potpuno identično se postavljam i mislim da tako čovjek najviše može da napreduje. Što više uviđa neke greške ili nailazi neke prepreke i traži savjet kako bi mogla ta prepreka da se prevaziđe, tu će preprosto i da prevazići. I mora da ima jasan cilj u životu. Ti dosta mudro zboriš. Zavisi kako je meni na snimanju po 15 sati s njom. Ubije me od filozofije. Ozbiljna filozofija, čovječ. Zdrava, ispravna. Ne, ne, dobro. Ne možeš ništa da se zameri. Ko bi rekao da ima 35 godina? Da, nevjerovatno. Majke mi, ne, da. Svaki čas. Hvala. Pa dakle... Pozoriš li to, imaš neke iskustva? Da, radim isto u Beogradskom dramskom. Igram u Mleku, pošto Danijela otišla, sad igram za stalno. Tada sam uskočila pre 3 godine. A igram i Život je pred tobom. To sam od početka. Kaži mi, da li ti je uloga u Folku donela neke nove ponude? Kako to funkcioniše kod vas glumaca? Kad je neka uloga onako, kad je gledan program, jer se javljaju ljudi, onda ponude uloge i tako dalje. Kako to ide? To je sada tek početak, tako da ne može... Znači ti tako čekuš neki efekt za ovog? Ne, ja ništa ne očekujem. Ja sam osoba koja prosto, neke stvari idu svojim tokom i ne očekujem previše. Da. Kaži mi, sljedeći koncert Ušće ili Marakana? Sljedeći koncert... Sava Centar. Marko, sljedeći koncert Ušće ili Marakana, Sava Centar. Mala Sava Centar. Mala Sava Centar. Malo, lagano. Ja imam neku štelu u Domu sindikata, mogu jeftino da vam završim. To Andrija nema predstavu. Andrija nema predstavu. Andrija, kada li su zauziti jedno večer, znaš? Kako podnosite ovu zimu? Jel se grudvate i to?
Ja, da, pa dobro, dobro podnosi. Jel pravite jezuške u snegu? Auto mi je zakopan, vidit ću ga u maju. Ne pada mi napomet. Ja sam parkirao na izborici ovako i oprosti se od... Da, da, da. Jeno je ona trpi tamo. Tako da, dobro. Volim ja zimu. A ti, Miljana? Ne podnosim organski. Pa hladno je ugrim. Pa praviš neška neka. Hladno je ugrim. Ne, zaista ne podnosim, ali nisam od onih ljudi koji se zatvore u kući i teško im je da izađu napolje. Ja baš zimi i najviše se angažujem da se aktiviram. Ne. A kako se tačno ogleda to angažovanje? Znate kako, ja igram sad dečiju predstavu za 18 dana, imam 45 predstava. Sad možete da zamislite koliko... Šta igraš, 3 dema? Mislim, 45 izvođenja te dečije predstave, Deda Mraza, Ubaj Kovi. Da, to radim sa klasom. A to je ono 4-6-8. I vama dodatno Sneško Belić. Čuo sam neki biskupi puno rade s decom, kaže da je naporno užasno. Da, moguće. Da, i isto rade o 4-6. A prethodno su bili vrlo konzervativni. Isto rade o 4-6-8. To ljudi ne znaju. Te predstave za novogodišnje predstave za decu su divne, ali pakao mi. Ja ću da ispričam jednu super priču, a znate i čoveka, znate oba čoveka koji su igrali u toj predstavi. A mi smo bili pod maskama. Ako se sećate, bio onaj čuveni agent, tajni agent Izi. Da, da, da. E, pa to sam bio ja. A ti si bio Izi? Da, jedno vreme, da. I sad radimo novogodišnju predstavu. Manda je kao taj inspektor, ja sam tajni agent Izi pod maskom, a Milan Kalinić je ona ptičica. Kanarinac. Kanarinac. Znate one što je kao pomagao tajni agent. E sad, šta se dešava? Dom sindikata. Gane, volam peci koji se sve organizovao. Znači, nadrljavamo, igramo, ono... I kaže Gane, svi ćete bolan malo publiku, ono, djeca vas vole, malo ono, meni i Milanu. Ma onda ono, sad se svi odmaraju, Milan ide kao ptičica s jedne strane, ja kao tajni, sa sve maskama i tajni agent Izi ulazim u redu. Deca te vuku, šutiraju, jedan mali me drži za red, rečeš, dođi, a samo vidim Milana koji pada i diže se i kako ulećemo okrvavljeni, ono, znojevi, ovi kaže Gane, hajmo bolan, počinje nova, iza su deca i kaže Milan ovako, mare, brate, pa da li je moguće da smo mi najviše najbali ovde? Ali je, sigur si me obradao s ovim da je on bio ptičica. Mizija za Izija. Ovo je tajna Mizija, ali stvarno... Čekaj, ti si spašavao Loru, ili? Ja sam Loru spašavao, Loru ne znam ko je igrao. Nemo, zaboravili se. Ja sam tada imao 9 godina, gledao sam stalno to. Sećam se, sećam se. Ti si bio onaj mali što me vuče za reč. Jeste. Ja sam gazio ptičicu. Dobro, mi smo radili jednu rubriku na zimske radosti, pravljenje Sneška Belića, koja javna ličnost bi napravila kakvog Sneška Belića, to jest kako izgleda Sneško Belić neke javne ličnosti. Pa ako se slažete, pogledamo. Može? Ovo je Sneško Belić, Nataše i Vlade. Ovo je Sneško Belić, Erojdanića. Ovo je Sneško Belić, Ivana Bosičića. Ovo je Sneško Belić na travi, rada mladog umetnika Čede Jovanovića. Sneško Belić, Velje Ilića. I ovo je Sneško Belić, Milutina Mrkonjića, još nije gotovo, ali bit će. Biće sigurno. 100% će da budeš. 100%. Da smo do kraja vašeg gostovanja ovaj put. Tebe sam samo htio nešto da pitam, pošto sam te pratio tada kada si radio. Jeste ma namestila. A pratim ti da, ne mogu tebe ti, to kickbox, full contact, ovo što je. Miš da meni malo ovih pretnje. Ja sam trenila i plivanje, to je divno. I trebuš i ples. A, i? Eto. Trebuš i ples. Evo prilike. Neka, neka. Možda Srđan može nešto da, a? Biće prilike. Okej, moment. U seriji će se otkrivati deo po deo. Ajde, mama. Ako treba, vidi, ja... Demonja, imaš 500 kinti da pozabiš, molim te, da reguli. Pa gdje ćeš trguš i ples nego kod nas, ovdje Sulejman, ovo ono i to. Stvarno. Mi smo idealni za to. Pa tako je, bit će u seriji, nadam. A bit ćeš u seriji? Da, nadamo se da će biti, da. Ne, nadamo se da će biti. Nego će biti, biti ćeš u seriji. To je dogovoreno, stavno. Sjajan šou, posle toga je glumačka karijera, što inače nije slučaj, krenula uzbrdo. Obično glumci umeju nekada kada pređu na televiziju da zapostave glumu, evo imamo Andriju, imamo Milana Kalinića, tu kao primere. Kod tebe nije to bio slučaj, šalim se naravno, oni su moji prijatelji. Puno toga ti je to donelo, ti si svašta prošao u životu i uvijek si izlazio kao pobednik. Šta misliš da je presudno kod tebe, zašto uvijek pobeđuješ i uvijek imaš tu zaraznu pozitivnu energiju? Pa malo ti Bog da, a malo se radi na tome svaki dan. Na optimizmu se radi svaki dan.
možeš da se probudiš. Nije floskula, znaš, naravno, niko nije ni pametan ni raspoložen 24 sata. I ne treba da bude, i ne može da bude. Ali moram vam reći da se uvek trudim da se iščupam i kad padam, ono, nije važno da kad padneš, važno je da što preustaneš. I to je poenta priče. Znam da je teško, znam da nema love, i glumci žive teško, ali verujte, ako shvatiš da se ni ovaj trenutak više nikad neće ponoviti ovakav, a ni bilo koji drugi, onda kažeš, e, pa vidi, ja 2-3 života nemam, nažalost. Tako da to bi lično savjetovao svima, pogotovo i deci koji će sutra nama, kad budemo bili u penziji, da daju kašiku da bacimo. Koliki aplauz si dobio. Pa platio sam. Ne, pogotovo sam htjela da kažem da folk propagira potpuno nove vrednosti, baš vezano za tu omladinu. I da ono što gledamo... Šta tačno propagirate omladinu? Propagira, na primjer, da prestanemo više da se bavimo detaljima i sitnicama koje su vezani za modnu industriju, za prezentovanje toga ko je gde išao, kad na večer, u kojoj haljini, koliko je platio i tako dalje. Da se malo bavimo svojim životima, a ne tuđim. Mislim da je to glavna poruka serije. Mislim da ćete polomiti posle ove tvoje izjave, ali ok, drago mi što si to rekla. Pa ja sam vrlo karakterna ličnost. I utopista, ako smijem da primiti. Da, apsolutno. Da, nekad mazohističke prirode mogu reći. Ok, hvala vam puno, želim puno uspeha sa ovom serijom Folk i uopšte u vašim karijerama i u pozorištu i na filmu i serijama i da dođete opet ovde sa nekom dobrom pričom. Ti i ja imamo ovaj dogovor da napravimo ovu kafeću za publiku. I onda ćemo preko ovoga i do onoga. I za šigumicu.